Dobar dan, počinjemo je grada na televiziji P-kanal, ja sam Irena Lazarević. Utorak je 7. novembar i u današnjoj emisiji između ostalog govorit ćemo o strategiji, odnosno o javnom pozivu strategije saobraćaja grada Pirota. Pričat ćemo i o poseti Pirotu, a u organizaciji tehničke škole, naime učenici i profesori iz Đenove, cijele ove nedelje bit će gosti tehničkoj školi, gde će biti organizovane različite tribine, predavanja i radionice. Jedna tribina je održana juče u tehničkoj školi i mi smo bili tamo, vidjet ćete šta smo sve zabeležili. Pričat ćemo i o uspehu učenika osnovne škole Vuk Karadžić i tim povodom u goste nam dolazi Vanja Đorđević sa svojom učiteljicom Mirjanom Manić. Mnogo razloga da i ovog puta ostanete uz naš program. Da, mi se dogovaramo, tu su nam gošće, i to drage gošće, Vanja Đorđević sa svojom učiteljicom Mirjanom Manić, a reći ću vam samo uvodno zbog čega. Fondacija Ršum i Ministarstvo prosvete Republike Srbije raspisali su literarni konkurs za učenike osnovnih škola, i to na slobodnu temu u trajanju od 1. do 30. marta. Mnogo je radova stiglo, a Vanja, naša Vanja iz Pirota, osvojila je prvu nagradu i sada će nam sve sa učiteljicom ispričati kako je to izgledalo i o kakvoj nagradi je reč i na koju temu. Dobar dan, dobrodošli, Vanja, sve čestitke. Hvala. Dobar dan. Divni ste učiteljice kad imate ovakvu decu. Evo, ja sam nešto rekla da bi naši gledaoci mogli da shvate, ali objasnite nam, molim vas, o kakvom konkursu je reč, s obzirom na to da je to u prošloj školskoj godini bio konkurs. Jeste. Vanja je počela da kao đak prvak da se takmiči još od početka godine, od dečije nedelje, na likovni konkurs, pa onda je došao dan škole, pa nagrada povodom Svetog Save, i pošto je dobijala nagrade u likovnim radovima, pokušala svoju sreću da napiše i pesmu. Na časovima slobodne aktivnosti maštali smo malo, govorili o prirodi, šetali, i ona je odabrala baš naš kej. I sami znate, 100 godine Keja je tu, tako da smo mi baš ovu pesmu i zbog toga odabrali da pošaljemo. Posrećilo se, mi smo već u aprilu čuli da je ušla u uži izbor, a kraje maja smo obavešteni da je Vanja dobila prvu nagradu. Od toliko radova, iz 300 škola. Preko 2000 radova je bilo, 312 škola je učestvovalo, a Vanja je ipak bila za prvi razred prva. Svaka čast. Da li je Vanja ovo dodala? Ovo je sa Ršumom, čini mi se, ako se ne varam, ako vidim dobro odavde. Kako je bilo? Super. Ti nisi mogla s učiteljicom da odeš, ali si sa roditeljima bila, tako? I si možda upoznala i neke drugare iz drugih gradova? Ne. Niste imali vremena za to. A kakav je Ršum? Super. Je li ti rekao nešto? Ne. Samo čestitao? Da. I šta si dobila? Koju nagradu? Prvu. Da, ali šta si kao podstrek? Laptop. O, pa odlično. To je odlična nagrada, je li tako? Da. A šta si donala? Je li to neka pohvala ili? A diploma? Aha, diploma, tako izgleda, piše Vanja Đorđević. Divno, baš lepo. Ti si pisala Moja šetnja Kejom recitaciju. Zbog čega baš ta tema? Pošto je bila slobodna, ili tako? Da. Si sama, učiteljice su to pisali u škole ili kod kuće? Mi smo na časovima slobodne aktivnosti, pošto smo naučili da čitamo, da pišemo, govorili smo šta je stih, strofa, i počeli smo sami da sastavljamo na početku samom kratke strofe od nekoliko stihova, i dala sam slobodnu temu da mogu sami, pošto su i rimu, naravno, to je njoj posebno godilo, i ona je jednog dana
meni pokazala jedan deo pesme. Naravno, meni se dopalo i rekla sam može li to malo da bude duže, jer ipak je bilo suviše kratko da se tako, da konkurišemo na takav način. Ona je uobličila to još malo, porazgovarali smo, uobličila i na konkurs koji je bio raspisan od 1. marta, mi smo se, znači, po svim upustvima predali, oštampali pesmu i poslali. Tako da je Vanja ispoštovala sve mere ona koje su zahtevale za taj konkurs. A propozicija je podrazumevala koliko strofa? Nije, bila je po slobodnom izboru, nego sam ja čisto... Da bude malo duže. Da. Htjela sam čisto da ima celinu pesme i tako. Uh-huh. Tako da je... Tebi je bilo zanimljivo kada je učiteljica rekla kako se piše pesme sa strofama i sa stihovima, sa rimom, je li tako? Da. Prvi, treći, drugi, četvrti, ako se seća, je li tako? Je li dobro? Jesi. Zapratila sam. Nisam zaboravila, dobro. I kako je u stvari to sve izgledalo? I pročitat ćeš nam na kraju, ali je li bilo zanimljivo? Da. Kako ti je dolazila inspiracija? Ili si sela jednog dana ili pomalo svakog dana? Pa možda malo po svakog. A ipak je pomalo. A je li možda neko pomogao, mama i tata ili učiteljica? Ili samo malo doradili nešto? Samo su malo doradili nešto i to je to. Radili smo ispravke, znači tu i tamo nije, ipak je ona, to je, imali smo znači još pesmicu o proliću, nije bila jedina, tu je bio 8. mart, pa smo onda i pesme o mami, pisali smo o mami i o dragim osobama, znači dosta toga je bilo, ali ovo je, kažem, baš zbog 100 godina Kea odabrana baš ta pesma, tako da smo i uspjeli smo. I da, i verovatno ste mnogo i ponosni. Yes. A prošle godine, onaj drugi razred, prošle godine kada je bila prva, ti si osvojila za likovni rad. Šta si tada crtala? Ne sećaš se? U dečju nedelji smo radili po temi koja je data za dečju nedelju, onda dan škole isto je rađen, Savindan, tu je isto dobila nagradu, tako da je ona pokazala i na sve druge strane dobre, čak peva u horu, znači muzički je nadarena, sve u svemu ona je jedna mala vredna čelica koja hoće sve, baš je izuzetno vredna devojčica. Da, svestrana, eto, voliš i srpski jezik i likovni, da li imaš omiljeni predmet? Da. Koji? Fizičko i likovno. A, ipak likovno i fizičko, pa dobro, lepo. Da li se baviš možda i sportom? Da. Koji? Folklor. A, pa dobro, voliš i folklor, pa to je lepo. Baš imaš vremena za sve, ali tako? Da. I sve petice u školi? Da. Dobro. Hoćemo da čujemo? Može. Ajde. Moja šetnja Keo, opojan miris lipe, svuda se širi. Let šarenih leptira ispod krošnje viri. Odmah tu i reka, koja tiho žubori, kao da nekog čeka i tiho govori. Na mostu i iznad nje dvoje zaljubljenih stoje. Pogledom pokazuju i ne kriju da je ljubav to je. Suncem obasjen dan, vedar i nasmijan. Šetam laganim korakom, mojim pirovskim sokakom. Bravo, odlično, evo, aplauz od mene. Hoćeš li da nastaviš da pišeš pesme? Da. Hoćeš. Da li se učiteljica to baš u tom uzrastu tako može da se razvije ljubav za pisanje? Kako da ne, može. Znači, dečica, ona će pokrenuti sad i ostale učenike, jer su se svi radovali njenoj nagradi i pitali su me da li ćemo opet na slobodnim aktivnostima to da radimo. Naravno, mi ćemo već u februaru pripremiti nove pesme i poslati opet za taj nagradni konkurs. Da, pored Vanja i drugi vaši učenici su također dobri učenici. Znači, Vanja je bila, znači, ovog puta prva, ali sledeći, već su svi počeli da čitaju dobro, vole da čitaju. Znači, i kako ste uspeli to, učiteljice? Pa, učenici kad krenu u prvi razred, zadoznali su. I svi, osnovno je da deca brzo nauče da čitaju. Kasnije smo krenuli sa analizom,
jako su zainteresovani, znači vole da čitaju, učestvovali smo na takmičenju čitalačka značka, od 24 učenika 17 se takmičilo. I to prvi razred. Da, tako da, evo sad sam već dala za u toku letnjeg rasposta da pročitaju sve. Lektire? Osim lektire i spisak za čitalačku značku za drugi razred. A to se razlikuje? Da. Da, tako da vole da čitaju i nadam se da će već sada biti sve mnogo bolje, su zreli drugi razred i učestvovat ćemo naravno i dalje svuda i takmičit ćemo se. Vanja, si ti učestvovala na čitalačkoj značici? Da. Jesi? I si osvojila možda nagradu? Ne. U prvom razredu nisu, samo su pohvale. Znači, prvi razred, tek od drugog razreda kreću nagrade. Znači, za prvi razred imaju čitalačku značku i pohvalu. E se sada pripremaš? Da. Da, i krećemo znači sa radom na časovima isto slobodnih aktivnosti. Mi čitamo, analiziramo ono što smo pročitali, tako da imamo vremena, to je u maju. Ima vremena? Da. Dobro, divno. Samo tako nastavite. Mnogo vam hvala što ste došli. Jeste ti sad u školi ili ne? Ne. A ne, popodne? Ne, bila je prepodne, imala je već jednu pismenu vežbu iz matematike. O, bravo. I posle pismene vežbe je krenula u pikana. A, dobro, i sada posle kući, je li tako? Da, posle kući. Dobro, hvala još jednom. Hvala i vama što ste nas pozvali. Nadam se da ćemo opet da dođemo sa novom nagradom. Da, i sa većim brojem dece. Naravno. Poslednja četvrta rata godišnjeg poreza na imovinu fizičkih lica za 2023. godinu dospeva za plaćanje 14. novembra. Poreski obveznici, fizička lica, preduzetnici i pravna lica koji žele da izbegnu plaćanje poreske kamate treba do ovog roka da izvrše uplatu preostalog iznosa poreza za tekuću godinu. Zakonom je predviđeno kvartalno plaćanje poreza na imovinu, a kašnjenje ili jednokratno izmirenje poreske obaveze na kraju kalendarske godine dovodi do obračuna i naplate kamate. Za izbjegavanje plaćanja poreza predviđena je kazna od 5.000 dinara. A laboratorijske nalaze hormona štitne žlezde koji su rađeni u okviru organizovanih preventivnih pregleda za stanovništvo mogu se podići u prostorijama Centra za prevenciju Doma zdravlja Pirot, odnosno u ambulanti Pazar svakog radnog dana od 8 do 13 sati. To saopštavaju iz Centra za prevenciju Doma zdravlja. A u nastavku govorimo o javnom pozivu strategije za saobraćaj grada Pirota i o tome je govorio Slobodan Rančić, savjetnik za saobraćaj. U svečanoj sali gradske uprave održan je otvoreni sastanak na kojem je prezentovan nacrt strategije bezbednosti saobraćaja grada Pirota sa akcionim planom. Pre ovog sastanka organizovana je javna rasprava o nacrtu strategije bezbednosti saobraćaja grada Pirota od 2023. do 2027. sa akcionim planom, gde su građani, udruženja stručna i ostala javnost imali priliku da iznesu svoje primedbe, sugestije i predloge. Mi smo započeli pre jedno 5-6 meseci period, odnosno postupak proceduru izrade lokalne strategije bezbednosti. Na osnovu zaključka gradskog veća formiran je radni tim koji se bavio celom tom procedurom. U principu, u toku rada radnog tima analizirani su neki objektivni pokazatelji bezbednosti saobraćaja, analizirano je postojeće stanje i na osnovu toga su definisane mere i aktivnosti koje treba preduzeti u budućem periodu kako bi se postigli željeni ciljevi. Da kažem konkretno da su željeni ciljevi nove strategije bezbednosti saobraćaja da do 2027. godine ne bude poginule dece u saobraćaju, dakle teži se ka takozvanoj viziji nula poginule dece u saobraćaju. Drugi cilj je da za 50% smanji broj teško povređenih u saobraćaju i treći konačno cilj je da se takođe za 50% smanje društveno-ekonomski troškovi saobraćajnih nezgoda. Sastavni deo strategije je akcioni plan koji podrazumeva sledeće mere i aktivnosti. Akcioni plan je podeljen u pet osnovnih stubova. Prvi stub je unapređenje sistema bezbednosti saobraćaja, drugi stub je unapređenje bezbednosti vozila,
unapređenje bezbednosti vozača, unapređenje bezbednosti puteva i na kraju unapređenje sistema delovanja nakon što se desi saobraćajna nezgoda. Za svaki od tih sistema definisan je čitav niz mera i aktivnosti, tako da mi očekujemo da ukoliko bi se sve te aktivnosti realizovale u narednom petogodišnjem periodu, da ćemo konačno uspeti da ostvarimo toliko željenu viziju nula. Nakon javne rasprave, eventualnih dopuna ili izmena, konačnu reč o ovom dokumentu daće odbornici iz Skupštine grada. Sutra od 19 sati biće prikazana predpremijera filma Ovo da će proći put, i to u bioskopskoj sali Doma kulture Pirot. Na predpremijeru Pirot dolazi i deo filmske ekipe: Nina Ognjanović, scenaristkinja i rediteljka, David Jovanović, producent, glumica Eva Ras, kao i glumica Branislava Stefanović, Vladimir Maksimović, glumac, Ninoslav Đulim, glumac, Dušan Jović i Demijan Kostić, kao i Svetozar Cvetković, glumci, i Slađana Radivojević i Natalija Geleban, glumica. Inače, ulaz za projekciju je besplatan. A u galeriji Čedomir Krstić u četvrtak 9. novembra biće otvorena izložba slika Likovna kolonija iz Sićeva iz fonda Galerije savremene likovne umetnosti iz Niša. Otvaranje je zakazano za 19 sati. A učenici i profesori iz Đenove gosti su tehničkoj školi Pirot u okviru Erasmus projekta, i o tome govorimo u nastavku. Direktor, jedan lep događaj danas u tehničkoj školi. O čemu se radi, ko su gosti i kojim učenicima, kog smera je namenjeno ovo predavanje? Da, danas su nam gosti iz Đenove. U pitanju je projekat robotika. Hoćemo da odradimo sadržaj, da ne kažem kurikulum iz robotike, zajedno sa predstavnicima iz Đenove. Mi smo bili u junu mesecu u Đenovi i onda smo započeli ovaj projekat i sada kreće on sa realizacijom. 10 predstavnika je došlo iz Đenove i 4 naša učenika će biti učesnici sa profesorima svakako u ovom projektu. Kojim učenicima, kog smera je namenjen projekat? Kao što sam rekao, nekako najkompatibilniji profil je tehničar mehatronike. Tu ima dosta i robotike, i pneumatike, i hidraulike, a ne mogu da ne kažem i informatike. Tako da će oni raditi robotiku sada, kurikulum iz robotike, upravo u obrazovnom profilu tehničar mehatronike. A koji je cilj ovog projekta? Cilj ovog projekta je, mi imamo malo problema što se tiče nastavnog plana i programa. Mi u redovnoj školi, u redovnom sadržaju nemamo robotiku. On je kao izborni predmet, ali mi želimo i zavodu i ministarstvu da nametnemo potrebu da na zajednici i elektrotehničkih i mašinskih škola ubrzamo taj proces i da zaživi u srednjim stručnim školama robotika kao predmet. Jer malo pre sam upravo pričao, nema razvoja lokalne samouprave, nema razvoja privrede bez razvoja obrazovanja. A kada mi imamo dobre obrazovne profile, dobre sadržaje, oni će svakako i razvijati privredu, jer upravo što malo pre rekoh, potreba je ogromna za robotikom. To smo imali prilike da se uverimo i u Italiji kada smo bili, pogotovo koliko je robotika zasnovana u savremenoj industriji. Da li to znači da će roboti zameniti ljude? Ne daj Bože, neko će odmah pitati šta je sa veštačkom inteligencijom. Ne, ipak je čovjek jedno savršenstvo, savršeno živo biće, ali čovjek je tu koji će programirati softver da se jednostavno roboti koriste tamo gdje su neophodni, da bi se ljudski životi zaštitili na neki način.
Do kada traje projekat? Projekat traje do kraja nedelje. Oni su cele nedelje ovde u Pirotu, mi ćemo im ukazati, poželeti jednu divnu dobrodošlicu, nekako Italijani su nam, eto taj mediteranski narod, dosta bliski i slični po emocijama i po potrebama i po druženju, pa nadam se da će biti od ogromne koristi, a na prvo mesto je škola, institucija, deca, privreda i razvoj privrede. I pored toga što tehnička škola, škola koja ima stručne predmete, evo vidimo, sva predavanja su na engleskom jeziku, učenici prate bez problema, što znači da su poznavaoci odlično engleskog jezika. Jeste, i to je jedan od imperativa. Ovo je nama četvrti Erasmus projekat, pored stručnih kompetencija, pored kulturoloških kompetencija, jezičke kompetencije su jako, jako važne i bitne, tako da ja budem ponosan na naše učenike i na našu decu, ako znaju engleski jezik. Vesti iz sporta. U okviru petog kola druge lige Srbije, stonoteniski klub Radnički Pirot pobedio je ekipu STK Top Spin u Vranju rezultatom 4-1. A u šestom kolu treće futsal lige grupa Istok između ekipa KMF Pirot i KMF BSK iz Bujanovca bit će odigrana utakmica u sportskoj hali K i to u ponedeljak 13. novembra, a utakmica počinje u 19 sati. Zbog radova na mreži danas struju neće imati meštani sela Oreovica, ali i stanari dela ulica Radničke, Zadrugarske i Prisinski put. Trenutno je u Pirotu 14 stepeni, relativna vlažnost vazduha 55%, vazdušni pritisak 976 milibara, a duva jugoistočni vetar brzinom od 3 metra u sekundi. Da pogledamo vremensku prognozu, kako nas vreme očekuje do kraja dana, ali i kako ćemo vreme imati u narednih 5 dana. Videli ste vremensku prognozu. Danas u Pirotu maksimalna dnevna temperatura 21 stepen. Biće lep i sunčan dan. Videli ste od sutra pada temperature, moguće i kiša, zato danas izađite i prošetajte, ali naravno pratite i naš program. A sutra sa vama Katarina. Doviđenje i prijatno.